Demokratska stranka je tražila od vlade da pojednostavi proceduru za privredu i za građane po pitanju zakona o računovodstvu i dobro je što je vlada povukla amandmane koje je predložila prošle nedelje. Međutim, danas smo na odboru za finansije čuli od predsednice da je napravljen tunel između APR-a i Narodne banke Srbije. Očigledno da je amandman koji su usvojili predmet jednog političkog dogovora između URS-a i SNS-a, a to nije dogovor u interesu građana i privrede naše zemlje. Demokratska stranka je danas tražila na odboru da se podaci APR-a dostave svim elementima države i javnih ustanova besplatno i neposredno. Nema razloga da se to radi samo za Narodnu banku Srbije zbog toga što je vodi broj 2 SNS-a. Jer ako je cilj da se pojednostavi život u našoj zemlji i naročito da se smanji troškovi poslovanja, nema nikakvog razloga da odbor danas nije usvojio predlog Demokratske stranke i da se podaci, finansijski podaci koje dobija APR, besplatno dostave celoj državi i svim javnim ustanovama. Ako amandman prođe u ovom i trenutnom stanju, to će značiti da će APR i dalje moći da naplaćuje svoje usluge drugim delovima države, da odugovlači i da isti razlog zbog kojih je postojao amandman da Narodna banka Srbije dobije podatke i da će biti prisutne za druge delove naše države. I mogu da kažem samo da i ova rasprava o amandmanu je ilustracija realnih odnosa unutar ove koalicije. Ne mogu da se dogovore danima oko dostavljanja nekih finansijskih podataka. Možemo samo misliti kako idu rasprave oko rekonstrukcije. I mi smo danas u zemlji za koju, evo, ne znamo na koji način će se dostaviti finansijski podaci i ne znamo ko će do kraja nedelje biti ministar, državni sekretar ili pomoćnik.